jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija. Šta je PFL napravio Iliću? Jel se može znati? Ba, nisu ispali korektni. Evo ja to je rekao Vaso. Da, znači, ispali su katastrofa. Savo zapravo. Savo. Grozno, evo. Mogu reći ovo baš... Znači, sve od sedmog mjeseca Aleksandar imao, Joker je imao više ponuda kod različitih organizacija. Imao isto da potpiše novi ugovor kod KSV-a, jako dobar ugovor je to. PFL ga tražio i oni su ga tili. I sve smo se dogovorili i sve je stojilo. Od sedmog mjeseca prošle godine, da i onda nešto smo čekali da skratim. Uglavnom, onda smo počeli neke stvari izmišljati i rekli smo... A čuo sam ja od još više, od nekoliko ljudi da je PFL tako zna se ponašati. Da ne, su ono neke isto znali zajebati. Da, ne, i ranije, nisu, stvarno, sad neću reći koga da, i šta, ali znam par situacija. Znači, stvarno nisu ispoštivali stvari i... Ali nema veze. Imate opciju neku za Ilića? Ne, mislim, on je popularan. Ne, on se more vidi. On se more sutra opet kaj svega želi da potpiše. On more se isto more ići kod Contenders u UFC-u. More ići u Octagon. Sa Bellatorom smo u pregovorima i to vidit ćemo. Na kraju što on želi. On se isto treba boriti na EMC-u. Moram reći, jako je bilo teško, mi smo neke, imao sam, ponudio sam borbu jednomu Njemcu iz Italije, 8-1, koji nažalost nije prihvatio borbu, znači 2-3 momaka su otkazali i onoga protivnika koga sam mu ja htio dati, koji je, ajmo rećemo, na papiru nije toliko jak, ali samo da se bori, rekao je Joker, neće ja sa, ja hoću pravi izazov, znači, hoću se sa pravim ljudima boriti to. I jebi ga, znači, ali borit će se on sa uskoro, znači, samo je pitanje vremena kad će se vratiti u KVS, da. Nadam se da nekog nisam zaboravio, ali evo zadnji... Ne, Ante se sada bori, Ante Delija se bori 28. u PFL-u. To znamo, da, to bio mi tu prije par dana, u PFL-u, znamo, ponovno je unutra. Spreman je i od njega isto očekivamo opet da, finale, se, da se bori u finale, da ovaj put osvoji pojas. I milijun. I milja. I ovo je kako bi to bilo dobro. Jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija.